Eto ga, dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Evo, pitate se kaj Gordana radi. Danas imamo uvertiru za sutrašnji 1. maj. Tako je. Pa smo kupili krmenadle, odnosno svinjski kare kao krmenadle napravljen. Izrezan. I sada ja opravo radim pac. Začini. Evo, vidite. Samo ne znam di mi ona okrugli. Koga? Podlož, ona je daska okruga. Ne znam gdje je završila. A dobro, nije bitno, znači ću se i s ovom. Tako je. Evo vidite. A gdje mi je sad ovaj? Aha, tamo mi je mlinac. Da bi ga ostao. Evo vidite kako moja supruga to lijepo uredno radi. Koja se ne boji gladi. Polako, ljubavi, polako. Evo, vidite i sami kako to moja supruga super radi. Sada će... Prvo ću napastati mesom. Tako je. Odnosno, na meso staviti začine sve. Tako je. Onda ću ostaviti na jednu tanjuru u frižderu. Tako je. Dok dobro ne uhvatim i onda ćemo početi peći. Tako je. A radit ćemo... Što? Ruštilj. Tako je, evo ja ću vam sad pokazati... O čemu moja supruga priča. Evo ga. O ovom tu. A mi se vraćamo i dalje našoj mojej supruzi. Sad momentalno stavljam malo ljute paprike na svaki šnicl. Na svaki šnicl, da. Tako. A ima i čak što moram. Evo ga. E da, i to radimo gimbalom, snimamo. Jeste, evo ga. Up, malo mi je pobjeglo, e sad ne neću više. Dobro, paprike, ljute, sad ide slatka paprika, slatke paprike se može staviti dosta, jer ona neće ništa loše napraviti. No, ups. Treba ću drugi put kupiti paprike. Ja sad sam još imala, dobro danas da ovo čudo da... Radi do 9 sati pa možemo... Što je do 9 sati? Aha, ti pričaš za... I zadnje što se stavlja je vegeta. Možda vegeta i ne bi trebala puno staviti, zato što ima soli dosta. Onako ću ja to staviti tu.
Luke su mi čisti nudi, da ne bi mislili da... Šta radim? Evo ga. Moja supruga to je bilo jako vješto radi. Aj, neko još uživa s nama. Evo. Bebač je već sad postao mali gurman. Da. Mali gurman. Malo previše šarf. Zadnji komad šnicle. Mislim, nije zadnji, ali ovaj... Za dana zadnji, mislim. A koliko ima unutra? Ima i 7. Dobro, super. Da ne bacim. Ovo ide unutra. Ovo ide... Čekaj, sad tražim nešto što bi mogla... Ovo moram ubizat. Ovo je uvertira za pečenje. Sutrašnjih. Ali to je već... U sebi imaju sve sastojci, pa... Neću morat ovako radit. Znači, da, ali ide na... Onaj toster tamo roštilj, što ste ga vidjeli. Pa uljem neću mazati, jer meso u sebi ima svoje ovoga. Da, pogotovo. Ono nije toliko masno, ali ima svoje. Moram staviti u frižder. I sad ćemo jedno pol sata, sat vremena čekat da se to dobro spaca. Tako je. Pati paci i onda ide na... Eto. Roštilj. Na roštilj, tako je. Tako je. Eto, kao što ste vidjeli, to je to. Ovo sad tako meso stavljamo tu, za sutra. Tako je. Eto, mi sad čekamo da se meso dobro upaca i onda idemo spremat ručak. Večeru, dobro. Ručak, nemoj me zezati. Pozovi sve pratitelje. I bit će u nastavku, ću raditi ili palačinke ili možda jedan kolač, ali vidjet ćemo sad prvo da vidimo kako će ovo ispasti. Prvi put radimo kod mene taj roštilj, pa onda... Čemo vidjeti. A znam da će biti fini. Pozdrav. Pozdrav. Dobrodošli na naš novi video. Kao što vidite, to se peku šnicle. Ja sam već dvije stavila. Ovo je toster koji može biti i roštilj. Dobro, dok se pokri. Ali sad ću ga pokriti. Jer ne pečemo toliko puno mesa da moraju dvije strane biti... Tako je. Mislim pune. Nego upotrebljavamo ga sad momentalno kao toster. Ne. Jer je on u kipuću? Je. Dobro. Eto, vidite, dragi naši, to je jedna lijepa uvertira. Za sutra. Za ono što ćemo sutra raditi. Tako je. A i danas i sutra bi možda mogao biti kolač, što ne obećavam da će danas, a sutra sigurno. Ali vidjet ćemo, možda i danas nešto uspijem smjeti, jer trebam nešto potrošiti, pa moram. Da. To, a onda će sutra biti možda i čokolada i sve u pitanju. A danas će biti jednostavni kolač od višanja. Tako je. Eto. Ja ću korizet. Čekaj. Nisam ti dao s čim ćeš to preokretat. Čekaj. Možeš mi dati i ovo. Ovo misliš? Ovo, da. To će ti biti najbolje, da. Eto ga dok. Evo i tebe. Pa da. Okolo, da okolo, pa da mala vrata. Da, da. Ja ću minuti malo. Kaj više?
A, tu se zrači. Da, to ti je nogica za ovaj dio. Šta kad on krene? Kad on krene raštiljat. Ja već meso sjetim. Da, da, bit će to dobro meso. Ajde. Kad mi pošto pas. Konjuška. Kako je lijepo pas ga počela cvati. Ali ćemo ju morat kratiti. Jer to kad bude u ljetu... kak se zove? Kad nam budu mravi išli, svašta nešto. Pa komarci, to ćemo morat malo porezat. A kako ćeš onda brat bažbu? Nemaš tako visoku letru da... Ako ćeš ti je tradit cok ili nešto? Je, pitanje je da li je to zdrava još. Evo, dragi naši. Nešto što se polako radi. Jeste. Eto, počelo se parit. Nekaj se sjeti, ha? Nekaj se siti. A kaj ću ti ja tu? Ja ti samo smetam. Lako. Odi, Kjarcu, kaj križeš. Dole, tako. E, pa se ti sad slikaj. Sad ne moram ništa vrtit kad se na jednom i na jednoj i drugoj strani peče jednakom jednom. Da. Istina. Šta ćeš se mučit s tim? Kad se peče jedno iz druge strane. Eto, dragi naši. Pomalo. Pomalo radimo ručak. Da. Jel se to peče? Kaj spavaš na vratima? Ne spavam. Nego? Ništa. Oš kavu da ti napravim? Pa i mogla bi popiti ili ću zaspat stoječki. Malo ćemo podgrijat vodicu. Sad ćeš ti dobiti svoju svježu. O, to su gledao kako to super ide. Ha? Kako super ide gledao. Pa da, pokažem ti ja.
Još bolje nego ono što ih. Pa to možeš bilo gdje, možeš u, u sobi Bog te raštiljati. Pa vidjela si kako smo mi kod, kod mene raštiljali. Samo ti je bitno da imaš nekakav stari alibar. I priključak struje. Da. I što ti je to? I kaj si rekla još da ćeš raditi tijesto? Da. No dobro, to ne moraš čak snimati. To je dodatno pa tak samo na brzakat tijesto. No dobro, pa nisam ni mislio nego da ti stavim vodičku. Dok da bude u isto vremenu da baš tijesto, meso ne čeka dugo. Eto. Kaj ljube? Niš. Ja se peče to? Peče se, peče se. Eto. A curi? Još nije počela curit. Probaj je. Probaj meso okrenut. A sad je počelo. Znaš kako, gledaj, sad ću ti pokazati jedan trik. Ima jedan trik kod pečenja. Ima jedan trik. Pustiš toster do kraja i onda ga... Ovako ću ga. Evo za... za... Ne moraš s prstima, jel ću se speć? Neću, jer je kora kužiš. Evo ovako. Ovoga. Ajde, kapaj. Čekaj, nije se nekako čudno. Samo se da malo pomakni. Jer viri van. Čekaj, zakaj... Ja ga pusti ga. Ali pa ne bi trebalo biti to zatvoreno da, pri, da pritisne mesu samo malo. Čekaj, stani malo. Stani malo. Ima jedna caka kod tostera. Pazi. Pa ga digneš na kant. Ako nije. Kužiš. Tako da meso se grije, razumiješ što ti uči, sa gornje i doljne strane. Eto, idem ti kavu dovršiti. Dobro. Tak da ti je to onda lakše s tim baratat. Eto ga, pečemo uvrtira. Da. A kakav si mislila kolač danas drmat? Pa radit ću onaj... sa onim višnjama, znaš. Dobro. Jer ono moramo potrošiti, ne smijemo ono više držati, jer ako to, ja inače nisam baš ljubitelj tih kompota, pa... Nije ti to kompot? Ja mislim da je rekla ženska u Konzumu da jedino... Ma dobro, kompot... to oni kažu samo da je kompot, ali nije ti to kompot. Znaš šta je kompot? Kad kupuješ kompot, ti recimo kad staviš jabuke, pa ne znam, tipa višnje, pa ne znam, kruške možda, i kad to zajedno skuvaš, to ti je kompot.
Ali oni to, ne znam zašto oni to zovu kompot, ono, malo mi je to... Da, uglavnom moramo to potrošiti pa ćemo... Dobro, dobro, nema problema. Ja ti to mogu izvaditi van, da to bude na sobnoj. To i možeš, a dobro, ja ću ja sad vremena prije nego što bude nadla kolač. Da mi se ne bi pokvarila. Dobro, dobro, nema frke. Bro. Ne, sve ti. Recepture od tvoje mame. Pa to sam ti odmah rekao da treba. Šta ću napraviti? To sam ti odmah rekao kako ću. Malo ću jedino dodati vanilija, možda vanilij šećera pola i cijelu praška za pecivo da lijepo digne. Da. Pa to sam ti odmah rekao kako treba. To ti je provjeren recept da ga ne moraš zeznut. Znaš. Mm. Evo ti kruha, pa ću trebati malo pa... Malo šnjofaj. Samo da imam koje... Ljudek i kruhek, čekaj. Evo, neće mi ga zatamniti. Pa jesi lup, lup. Kruh? Evo vidiš, e sad hoćeš, vidiš. Joj, ovo već će spremno biti za kipljenje. Ajde, da dam još malo vode. I šta kažeš, imat ćeš najljepši 1. maj, a? Mhm. Oh, hopla. A-a. Ižiš pa nećeš dobro. Hvala. Stira je to sve u tanjur, ako ima. Sad možeš preokrenut. Primeš ga, Ljube, za kozka primeš. Znam. Nećeš se opeći. Nemoj ti pet pa samo. Tak. Samo da ga malo podignem da se ne... I nježno ga spusti. Ja prstima ne... Dobro. Da pećem. Tak. Tako. Dok, moja draga... Supruga peče roštilj. Ja tu već kuham vodu za tijesto. Metnut ćemo malo nekakvog ulja. Ti imaš tijesto tu? Tu imamo neko tijesto. Nema. Sve ti u odmaru tamo. Da. Aha, tebi kavu trebam dati. Čekaj. Evo ti kavica. Evo ti kavica. To ti je kod da si u zatvoru, vidiš, s svih strana sam te ogradio. Ha ha. Ha ha. Aha. Moram ići po tijesto. Malo ćemo to smanjiti.
Ne, pet. E, ali šta ćeš to onda stavit? Šta? To gotovo meso. Pa stavit ću... Na ovaj pliski tanjur. Dobro. Viš kak se mi brzo dogovorimo sve. Da. Trebali smo danas u Kauflandu pogledat nekakve kante, reci ljube. Niš. Jel to gotovo? Hoćeš? Nešto je kliknuo kao da se oglasio toster. Dobro, to je samo temperaturu. Vala, dopunjavamo. Jel to okej? Okay? Ali meni se čini da se to malo spalilo. Nema veze. Nije jako. Da. Jel gotovo, je? Mislim da je. Samo... Morat ću ja staviti jedan komad mesa pa samo malo odrezat da vidim da li će mi ti zapravo probaj. Uf, nije se. Kaj? Nije se, kako sam to tak... Ja, ovo se nije ništa stopilo. Ostalo je paprike na njemu. Sad ću ja probat, mislim da je. Treba ćeš malo to skrebat dole. Dobro, vidjet ću. Gle kak je, koliko je ostalo. Dobro, vidim, da. Čekaj. Ali mislim da je dobro. Je. I paprika nije toliko drmno, onako. Šar. Čekaj, dodat ću ti drugi. Čekaj. Tak, samo malo. Možeš. Mi smo ti ko večera za pet. Samo mi smo ručak za pet. Dobro je meso. Nije strašno. Nije strašno, nije. Daj, imam te malo isperi krpu. Dobro. Hoću, draga. Mislim, to malo rekla, ja sam već dobro isperi krpu. Sad možeš malo potrebiti ovog za pranje suđa, da se malo to sve skupa ispere. A kaj je bilo? Pa ništa, ima paprike, ima svega pa na krpi pa... Pa budemo to bacili na iskuhavanje u mašini. A mi treba bijelog veša. Eto, u bijeli veš ne smiješ staviti jer je to masno. Nego će se upotrebiti, naći ću ja jednu manju ovu... posudu u kojoj će samo biti za kuhanje na iskuhavanje na šporete za krpe za suđe. Eto, dragi naši. I ovo možeš staviti za, u sutoper za pranje. Možeš staviti ovaj batić. Ove paprike možeš i vegetu staviti u ormar. Pa ti već ja ne mogu provući pa onda da ti kažem. Dobro. Šta? Ti si u kazni, ne?
A sad bi nam dobro došla ona mala stolčica kada smo je bacili. Ma kupit ćemo mi nove, ajde. Kupit ćemo mi sve i svašta. To je samo uvertira. E, a ova Vegeta, kad je otvoren, tak miriši kao da ovo meso je tako... Daj da mi ne miriši baš pred nosom. Ove paprike stavi tamo, u ormar nazi stoje. Tu gore pe, ne? Ne, baš u ormar stavi. A gdje stoje uopće? Pa ovo je ormar. Tamo gdje je kava? Da. Eto, ljudeki naši dragi, još imamo jednu turu. Tu drugu turu smo stavili, znači svakom po dvije šnicle. Da sad, sutra će biti... To je okej. Malo više. A sutra će biti baš pravi roštilj. Tako da ono... A kaj ćemo onda? Aha, danas se rekla. Znači onda ćemo najaviti. Da, sad najprije ovo moramo dok je toplo pojesti da se ne... Dobro, dobro. Pazi na tijesto da se ne razlijepi i da ne bude prekuhano. Neće. Pazi da bude al dente. Super to izgleda. Kaj je bila? Na tren mi se zavrtilo u glavi. Pravo ti i kavice? Ne mi donesi vode tamo sa stola. Dobro. Evo vode, evo pokaži u kameru šta se pije. Pijem Rome Quelle sa limunskom travom. Tako je. Eto i mene, da vidimo. Ti se samo stvoriš ono. Mhm. Dobro. Ovo je malo odgorep. Ček da ja još malo tu papriku poskidam, jer nije dobro upila meso. Nije strašno, nije strašno. Pa to ćemo malo zamiješati za tijesto mi dobro. Dobro, može i to što kažeš. Kako si se ti podigao? Samo malo, stani. To će i u toster, malo ću je ja stisnuti jače. Evo ga. Oho, počelo se gleda ovo. Kaj? Cijeli. Aj, pazi tamo na tijesto da se ne zalijepi.
Neće. Spuštajmo pomalo, sad sam spustio za 16.4. Nemoj da se, ne bi ti se zavrtilo, Gordana. Makni se da, se, da ti se ne bi zavrtilo. To budi juda zida ako ti se vrti na nekaj. Znaš. I tu ću ja sad početi pripremat kruh. Sad ćemo pripremiti kruh. Sad ću ti ja dati kruha malo. Evo i možeš metnuti dimom mjesto u tosteru. Ima gore, evo ja vidimo tu. Tako za sad nek to bude ovdje. Tako, da, tak, tak. I sad neko ovo se speće pa onda... Dobro. Ču drugo... Dobro. Staviti. Ja ću malo dotle močit kruh. Pa moći, slobodno. Slobodno, slobodno. Spekli prste. Probaj. Jel' dobro, he? Odlično. Ne, ono. Još ga malo bacu na svim tamim. I super je kruh ispao. Kruh je malo dobio svoje. Je, dobio je batina. To je trebalo. Da je stavio ovaj drugi dio.
kruha. Tako. Ček, ček, ne. Ali što odmažeš ovo meso? Evo malo. Daj, di da stavim. Mislim, aha, čekaj, čekaj. Još ću malo meso okrenut. Tak. Ajde, kjarcu. Jedan okret mesa. Evo ga. Tijesto gotovo. Dobro. Evo ti još kruha, pa ga nekako. Opet me srbi nos. Evo ga. Biću ljuta na nekog. Ma nećeš. To se da kažem. A, mislim da bi meso moglo biti gotovo. Kaj ovo suhi kruh je. Mi. Da. Možda ga uspijemo spasit, čekaj. E, meso je gotovo, daj mi ovaj. Dobro, hoću, evo ga. Zašto ja stalno držim poklopac, a može sam stajati? Tanjur mi daj. Uhu. Morat ću malo. Evo vidite, dragi ljudjaki. Tako. Dobro. I ovako. E, sad mogu kruh raširiti. Dragi naši, mi ćemo napraviti jedan selfie, kao svaki put, i vidimo se u idućem videu. Tako je.